E da Silvia uma mercada da cidade da sua vida, Fala nos 3 minutos assim, dar se um pé copo da se tornar jutaro, só dá um pouco estás nos fedobili. Mi si estás nos fedos a dobili, dobili smo Ronalda, De Coa, Buffona, Roysa, Sterlinga, Cambela, Maradonu, ja sam ga dobio Lindy. Ibrahimovića, Beckhama, ja sam dobio Ja Beckhama, sam ja Ibruk. sam Modrića, Ja, ne, ja ne, sam. ti si, pa ja sam O, dobio ko je bukvalno po... dobio Ja kantona? sam dobio A kantonu da. sad. Ti Bukvalno si sam pre da. 5 minuta i ja dobio još jednog plava Modrića, Marcela, Neymara i to je to. Idemo dalje. I sad smo dobili Lacazette. Dobro, pa nije toliko loše, idemo dalje. Sad dalje. Žervinjo! Ko je ovaj? Dobro, proćemo ga do duše. Imamo 7 miliona. Jaja Ture, pa nije baš Neki nešto. niga crni Najvezno dalje, tigar. idemo dalje. Idemo, Arturo Vidal. Pale, prekinite, odbatiš. Kao što vidite, moj klub je Borussia Dortmund. Idemo dalje. I Luis Suarez, nije loše, Dobro, nije srce. loše, super je. Sačuvat ćemo ga što da ne. Trebat će nam, možda. Idemo dalje, Cristiano Ronaldo! Ali kad ga, ja ga već imam sačuvan, tako da moramo da ga prodamo, nažalost. Možemo da složimo svoj tim. Znači, ja kliknem ovde, na primjer, valjda. Što ne radi. Ne znamo ljudi kako ovo da radi, Uglavnom, ovdje treba kao ja kliknem nešto. I treba kao da mi dođe lik. Uglavnom mogu i da kupujem igrača, a meni to je malo glupo. Fora da dobiješ, to je fora najveća da ih dobiješ. A to je ideal, dobro, mislim da sam otvorio pack ovaj od 25k. Idemo dalje. Filip Lam, pa dobro. mogu ja jedan. Ajde. Evo moj kameraman ti otvori jedan i sam se dobio. Dobio si. Runija, Vejna, Runija, dobro. A, vidim. Idemo dalje. Dobio smo. Kevina Trapa! Opa! Ajde se Al, hoćemo ga da li oni kupimo. dalje igraju ili? Ja Igraju sam na igru, zaboravio. mislim da idemo dalje. Lewandowski Lewandowski. Robert, idemo dalje. Sad smo Robert Jer se dobili. kaže Oho, imamo legendu! Vera. Evo, sačuvat ćemo ga. Da li moguće? Opet Luis Suarez. Samo drži. Uglavnom, ljudi, dobili smo za sad ja veoma dobro. Idemo dalje. Sad smo dobili. Jao, Eden Hazard, taman sam mislio, zadržao se pek, pa mislio neće dobro, idemo dalje. David Silva, valjda je David Silva, idemo dalje. Idemo dalje, i... Sergio Ramos, dobro, nije toliko loše, idemo dalje, aj dalje. James Rodriguez, idemo dalje. O, inače, nisu futboleri kao danas, ovo je stalo, 2002. valjda. Idemo dalje, i... David, Thiago Silva. Ima poseban kod za jedan pek, sad ću vam pokazati. Mislim da je ovaj. Ne, ne, ne. Ovaj pack. Uglavnom, ja znam koji je kod, ali ga neću prikazati. Jer nije fora, ono, zbog... Evo, napiši, ali ne vidi se ništa, Ne, ne. ne, ne, neću prikazati ništa. Idemo dalje, op. I... O, zil, mesu to zil, idemo dalje. Prekin to vrtiš, pa gledaj. Idemo dalje, Aguero. Kako se zove, Aguero? Kako još je? Nemam pojma. Nije važno. Idemo dalje. David Silva, opet, verovatno. Opet je. Ajde, evo još jedan moj kamerman. Koji ima baš puno sreće. Ima puno sreće, neke ima dalje. Totti, Francesco Totti! Šta? Si rekao šali sa mnom! Nije ti svidio facu, samo da znaš. Francesco Totti! Kip. Sačuvat ćemo ovo. Idemo dalje, Francesco, to je moguće. David Silva, Prvo ajde, glupo si sačuvat ja ćemo. dođem da otvorim.